To je sve vaša zemlja. Ovo za zidana vrata. Ovo ste skoro radio? To je ovo. Aha. Ne, to u magazin, pa su nekoliko puta obijali. Magazin od prodavnje. Da nisam došao, ne bi znao šta ima u ovoj negovac. Ovo bombardovanje nije imao broja suđeva. Da, gledaj ovo. To je Napoli, Parkinzi, prepunost ljudi, sva mladina bila. Ima i struje, ima sve. A tu su mladi pravili žurke. To je kafić bio, prije bio bilijar. Okupljala se sva sela ovde. Ovde? Da. I sad ništa? Ništa. Zato što je kod nas je takva zemlja. Sve padne malo kiša ulazi, ali sve to može se reši. Znate li vi da u Beogradu ovakvi prostori su najmoderniji? Znam. Pozorišne predstave? Jasno, nema. Nema ko. Pa ima i voda i kanalizacija, sve ima. Sve ima? Sve. Struje sve, sve. A od kad se više ne koristi? Posle bombardovanja je prestalo. Okupe se omladina nekad. Evo i struje. Sve ima. Omladina se okupi nekad, napravi žurke. A šta je nekad tu bilo? Kafić. Nekad. Nekada. Kažu da je bilo javno kupatilo ovde. Da li je istina, da ne znam. Javno kupatilo? Da. Sve je oskulio, dakle znam, kao svi dolazili. A kako je ovo ozidano dobro? Tu je malo dva pokera, ovde je pikado, tamo bilijar, ne može da se uđe od... Gužva. Bilo nekad, nemojš. Ja sam i vrati. Gledaj, evo. To su prva vrata kad je napravljeno to, stavljeno. Strašno. A kad je ovo korišćeno? Tamo pre bombardovanja, tih godina? I posle bombardovanja. A i posle? Baš u bombardovanju korišćeno. Tu smo bili za vreme bombardovanja. Jel da? Oh my. Tu ste se krili? Da. Ovo je strašno. A kako se zvala to? Dno. A tako okrstili pošto je ovo.